Poštovani gledalci, dobroveče, još jedno izdanje emisije Bez kompromisa. Na samom početku da vas pozovem da se javite na već poznati broj telefona 011-361-2111, da date svoj komentar, konstataciju ili pak da postavite pitanje mojim gostima. Trenutna aktualna situacija koja se dešava na Kosovu i Metohiji je naravno i današnja naša tema, ali pre nego što najavim svoje goste, ajde da čujemo, na Instagramu se predsjednik Aleksandar Vučić obratio upravo vezano za temu o Kosovu i Metohiji. Mislim da je veoma važno da ljudi znaju kroz šta smo prošli u prethodnim decenijama, šta se dogodilo u prethodnih 10 godina i šta se događalo u prethodnih nekoliko meseci. Naime, 99. godine mi smo izgubili faktički suverenitet na Kosovu i Metohiji bez prava na našu vojsku, a 2004. je krenuo pogrom, 2008. Kosovo proglašava nezavisnost, tada ide i pogrešna presuda Međunarodnog suda pravde na pogrešno pitanje koje smo postavili, ali jednako loše ide i naša odluka da zamolimo Ujedinjene nacije da se razgovori premesto u Evropsku uniju. Mi onda krećemo u teške pregovore tamo 2012. i 2013. godine. Izlazimo negde na kraj sa Briselskim sporazumom. Tim sporazumom vi kupujete mir. 10 godina smo kupili mira. Za nas je sad veoma važno sačuvati mir i stabilnost, daćemo sve od sebe. Mirujem naše ljude, naš narod. Učinit ću sve da pomognemo našem narodu i da ga zaštitimo od onih koji bi da ga pobili. Za nekoga je opstanak našeg naroda na Kosovu i Metohiji sitnica. Za mene nije. Za mene je to važna stvar. Evo, čuli ste izlaganje predsjednika Srbije na Instagramu, a da mi nastavimo u tom tonu, prvo da vam predstavim svoje goste. Sa moje leve strane Vladan Glišić, advokat i Narodna mreža, je li tako? Dobroveče i dobrodošli. I Stevica Deđanski, analitičar, dobroveče. Dobroveče. Evo, čuli smo predsjednika Srbije, vidimo posljednjih 2-3 dana uzavrela situacija kada je reč o Kosovu i Metohiji, ali svakako i srpsko stanovništvo dole nego je već žrtva godinama unazad, ali sad ovih posljednjih 2-3 dana apsolutno su nebezbedni, nesigurni. Sad očekuje se šta će se desiti, da li će KFOR zaštititi sever gore Kosova i Metohije ili šta možemo očekivati. Eto, gospodine Glišić, ajde da krenemo od vas pa ćemo nastaviti. Potez naših državnih organa, to je podrška naših državnih organa onome što predstavnici Srba na severu Kosova i Metohije rade, jeste normalna posledica situacije u kojoj smo dovedeni. To je jedna situacija u kojoj vi više ne možete ništa od onoga što je dogovoreno da sprovedete. Čak se na neki ciničan način predstavnici Prištine šale sa tim pričama o zajednici srpskih opština, kao da ne znaju da je zajednica srpskih opština poslednja linija odbrane onoga što nije urađeno pod pregovaračkim procesom i Ujedinjenih nacija, pogotovo Brisela, a to je da smo mi sve ovo počeli kada smo posle ratnih dejstava 1999. pokušali da nađemo mirovno rešenje sa jednom postavkom koja je govorila standardi pre statusa. Znači, standardi u smislu da ne može se zaboraviti da je 200.000 ljudi sa Kosova proterano. Tu su bili Srbi uglavnom, ali je bilo i drugih nacionalnih manjina koje su proterane od strane albanskih terorista i da je akcija, kako kažu, humanitarne intervencije protiv Srbije bila pre svega motivisana da se spreče takve situacije. Mi smo bili optuženi da to radimo, međutim, kad pogledate broj poginulih u svim dejstvima na Kosovu i Metohiji, on je negde oko 13.000 ljudi i to je iz izvora koji su u Prištini vršili brojanje tih ljudi. Od toga desetina je poginula u vreme pre NATO bombardovanja. Znači, NATO bombardovanje je dovelo do 9-10 puta većeg pogibija i stradanja ljudi nego to što je bilo povod za njihovo bombardovanje. I to se sve tako završilo da je Srbija ostala sa jednom flekom da smo mi krivi za to, iako to nigde nije dokazano. Iako ono što je Srbija sprovedila jesu bile malo policijske akcije koje su bile možda malo prekoračenje sazmerne sile, ali recimo danas Ukrajina je 8 godina bombardovala istočni deo
svoje zemlje, svoj narod, ubijala civile i to nije bio razlog da interveniše Zapad, da je spreči u tome, a kada je Rusija intervenisala zaštiti svoj narod, sada se priča o zaštiti teritorijalnog integriteta Ukrajine, dok se naš neprekidno krši. I kad sve to pogledate, onda se postavlja pitanje, dobro, ako je humanitarni razlog bio razlog intervencije, ako od 1999. godine naše trupe ne postoje na Kosovu i Metohiji, kao što je predsjednik rekao u svom obraćanju, ako dolazimo u situaciju da 2008. bez ikakvog konkretnog razloga, oni se jednostrano ocepljuju od Srbije. Znači, ne mogu reći da je srpska država tada nad njima vršila neko nasilje. Jednostavno, bez ikakvog razloga krše međunarodno pravo. I od tog trenutka potpuno dolazi u drugi plan priča o standardima pre statusa, to je o ljudskim pravima, o vraćanju tih 200.000 ljudi, o njihovom pravu da imaju svoj jezik, da imaju svoje škole, da imaju svoje državne institucije koje pripadaju po međunarodnom pravu tamo. I ono što je najbitnije, da imaju vezu sa Srbijom i da imaju svoju autonomiju, da zaštite i svoj kulturni i svaki drugi identitet. 2004. smo gledali kako su vam paljene crkve, kako su ubijani i proterani ljudi. Jedna manja repriza onoga što se 99. dogodilo je, desilo se 2004. pod zaštitom međunarodnih snaga. I sve to kad pogledate, vi dođete u situaciju da shvatite da mi sada, posle 20 godina pregovaranja, ne možemo ni te standarde ljudskih prava da zaštitimo. Zbog toga je ova mera koja je bila u suštini urušavanje celog sistema koji je do sad zajedno građen na neki način u pregovorima povučena, gde su naši policajci se povukli, gde se povukli naši predstavnici srpskog naroda i svih institucija privremenih vlasti na Kosovu i Metohiji. I to je sad jedna pozicija u kojoj vi ne možete ni napred ni nazad. Sve preko toga značilo bi fizički obračun, sve manje od toga značilo bi priznavanje toga da oni mogu da rade što upravo to hoće. Oni i žele, kad kažete fizički napad, jer vidimo da su oči uperene na predsjednika Srbije u smislu da li će poslati vojsku dole na Kosovo i Metohiju. Ali upravo i to pitanje koje sam i postavila, šta se dešava sa Srbima, ko će ih sada zaštititi gore na sever, s obzirom da jednostavno nema ko. Vidimo da se kvori Eulex su se spremaju da će zaštititi, ali koliko je verovatnoća njima verovati? Da, oni to moraju da rade po svom mandatu, jer oni tu nisu, jako često izgledaju kao okupacione trupe koje su došle bez ikakvog međunarodnog poziva. Da, videli smo kako su 2004. štitili. Ali kako se ponašaju, mi onda, ako to ne zaštite i ako tako reaguju, oni su samo okupacione trupe. Onda je potpuno legitimno da mi dođemo u situaciju da i ne gledamo da li meci koji budu išli sa naše strane sa zaštiti srpski narod pogađaju samo Rosu ili možda i njihove ljude. To je legitimno, ali je problem što to mi sebi ne smemo da dozvolimo, zato što bi to značilo sukob sa NATO-om u trenutku kada je NATO vrlo nervozan, kada hoće na nekome da pokaže mišiće. Tako da ne bih volao da budem u koži naših državnih organa i onih koji odlučuju u Srbiji, zato što je stvarno teška situacija, ali toliko je iznuđena da vi ne možete sad da budete ni mudri, ni tolerantni, ni ostalo. Vi jednostavno ste uleteli u jednu mašinu koja vas na neki način melje i gura u određenom pravcu i te posljedice ćemo svi osjećati, ali prosto je nevjerojatno koliko su ovi sa Zapada dozvolili Kurtiju da se igra sa vatrom. Tako da se često pitam da li je to ona njihova stara strategija, da nama kažu, eto, mi njega pokušavamo da suspregnemo, a njemu neko dođe pa mu šapne, idi, pali. Dobro, dotaći ćemo se i upravo funkcije Zapada. Stevice, tvoje mišljenje, kako da se stanovništvo dole na Kosovo i Metohiji zaštiti, njihova bezbednost, jer očigledno da je to Kurtiju bio i cilj sa svo ovo vreme rada, a pogotovo sada. Pa vidite ovako, kao prvo, za Srbe nema standarda, ovo što gospodin Glišić kaže. Standardi za Srbe znači proterivanje pola miliona iz Hrvatske. A na kraju smo svedeni na sinu po popisu manje od 3%. Znači, Ante Pavelić to nije uspeo da uradi, što su uspeli sad urade. To je u Crnoj Gori, dok je bilo da Milo Đukanović nije bilo standarda, čak ni da imamo svoju crkvu, nismo smeli da imamo. Na Kosovu i Metohiji, da ne pričamo, vidimo šta ide, znači ubistvo. To je činjenica, mi mora shvatimo da je to tako i da se oslanjamo na sebe. Što se tiče samih međunarodnih institucija, tu imamo prijatelje u Savetu bezbednosti, a imamo i u Skupštini Ujedinjenih nacija gde nisu samo velike sile naši prijatelji, nego i puno, puno, puno malih sila. Znači, to je što se tiče toga. Što se tiče praktične stvari ovde, ovde mora da nas, morao bi da zaštiti, ja sam nekako ubeđen i da hoće sada, mogu to da obrazložim posle, KFOR, znači ti sastanci koje učit ćemo pre nekoliko meseci, dva meseca kada je bio u Briselu sa Stoltenbergom, znači to je bilo važniji sastanak nego svi ostali koji su bili tamo, zato što KFOR tamo ima mandat da štiti Srbe. E sada, koliko je verovat, i ovaj razgovor danas ili juče kad je bio,
isto uliva neku nadu da će to uraditi, ali s druge strane nije eksplicitno rečeno. Znači, KFOR i ovaj, to jest Stoltenberg je rekao, KFOR će obaviti svoju dužnost i pozivam strane da se smire. Rečenica koja bi ulila sigurnost bi rekla, pozivamo Prištinu da ne pokušava ništa. Znači, e sada, zašto dovodimo to u sumnju? Da se ne vratimo, da zaboravimo 2004. godinu. Mislim, neće da zaboravimo, nego da idemo u bližu prošlost. Pa imali smo dva puta za zadnjih dve godine od kada je Kurti tu ulaske dugim cevima na sever, gde KFOR treba da spreči, nije, i drugi ulazak je doveo do upucavanja Srbina, ako se setite. Znači, mi smo i tada očekivali da KFOR reaguje. Reaguje tek posle pucanja i to možda se desi ponovo. Samo što je pitanje da li će se onda tu oni zaustaviti i da li Srbi treba da čekaju da ih neko ubije ko glinine golubove. Tako da u toj varijanti mi nemamo drugi nakon. Neće niko da zaštiti narod, mora da zaštiti Srbija. I to je rekao Vučić. Indirektno, direktno, kako god, nema novog Bljeska i Oluje, ako neko zamišlja, i nema pogroma iz 2004. To nećemo dozvoliti. E sad, taktika koju oni primenjuju, to si dobro primetila, ili sva svetla su na Vučića, ali to je već neko vreme, znate, onih 10 godina od tog Briselskog sporazuma, koji ispada kao da je on nama poklonjen. On nije poklonjen, on je pregovaran. Dobro, ali i predsednik je rekao da je ovih proteklih 10 godina Briselskog sporazuma kupovina vremena kada je reč o... Ali kad smo ga sklapali, nismo ga mi dobili na poklon od Zapada, nego smo ispregovarali, pa smo nešto... A kako Kurti kaže, zajednica srpskih opština konkretno za Prištinu ne postoji, to je samo za Beograd. Pa dobro, to on može da kaže, ali tom logikom, mislim... Mislim, ako pričamo o Briselskom sporazumu, koji su potpisali i jedna i druga strana. Tako je, ali mi tom logikom, jer on ne priznaje ništa što se desilo pre njega, onda i Vučić može da kaže ne priznajem ono što je povučeno iz Ujedinjenih nacija da se odluče u Evropskoj uniji. Mislim, to je ta logika, ali očigledno, kažem, za nas ne postoje ni pravila ni standardi. I cijelo vreme je išla priča da oni isprovociraju. Znači, njih je ovo sad iznuđen potez iz njihove strane. 10 godina pokušavaju da ne ispune ništa i da cijelo vreme provokativnim akcijama, izjavama i tako dalje i tako dalje nateraju Srbiju da reaguje. I onda mi idemo nekad defanzivno u tih 10 godina, braneći nešto što nije ni za nas bilo baš jako povoljno. Zato što nam je bilo, pre svega, ovo što je rekao Vučić, što mi svi znamo, 10 godina imamo mira, pa smo ojačali. Znate, pre 10 godina Srbija i danas Srbija. I mi to radimo, ne damo da se isprovociramo. E sada, pre 2-3 meseca je neko očigledno rešio da više ne čeka da Srbija bude agresivna, nego su rešili da oni idu agresivom. Pa su počeli da pričaju o stvarima kao što je ne govore više Srbija treba prizna Kosovo, nego treba Kosovo i to je Priština i Beograd treba međusobno da se priznaju. Pa šta nas briga, da će nas Priština da prizna. Znači, menje se narativ, ide se agresivnije mnogo i to očigledno Kurti, ako neko misli da to Kurti radi sam, znači, zato što je on, ne znam, ludak, što ja možda i ne sporim, ali da on ovo radi sam, ja sam siguran da to nije. Dobro, ali ako imamo napad i generalno zapad, kad kažem Brisel, svakako konstatovali smo svi, mislim, generalno stojimo iza toga da sukob trenutno ne žele, ali pitanje je sad u ovom momentu da li može da se Kurti iskontroliše? Jer vidimo reakciju i američkog ambasadora i vidimo generalno njihove reakcije sad u ovom momentu. Reakcija da je iskrena, ona bi bila ovako. Ako Kurti ne uradi to što smo mu rekli, to jest ne odloži, pa znači to neka usluga, ne znam koja, nego da odloži 10 meseci ideju o tome i ne formira zajednicu srpskih opština, da snosi će posledice. A posledice su, pa onda se nabroji, ne znam, sankcije. Da uključi si gospodin Vladan, ali evo videli smo da Haradinaj je na neki način prekorio Kurtija s obzirom da je okrenuo na neki način leđa Americi, koju oni zvanično ih podržavaju. Neko ovih dana od svih ovih naših analiza lepo rekao da Kurti u stvari koristi trenutak i preduzima mere za koje će kasnije očekivati da ima blagoslov svojih sponzora. Znači, veliko je pitanje da li baš prvo politički zapad je sad monolitan samo u jednoj stvari, a to je u radikalnom odnosu prema Rusiji i otklonu prema Kini. Sve ostalo su u stvari njihovi sitni interesi u kome sasvim drugčije deluju razni centri. Sama Evropska unija ima 5 država koje ne priznaju Kosovo i sad ovih dana baš se vrši veliki pritisak da i oni nekako pređu preko te granice, na što su bar ljudi u Rumuniji, Grčkoj i na drugim mestima rekli da to neće, da će ostati principijelni. Španija isto je potvrdila da je
pritisnjava. To znači da recimo kada bi oni predstavljali, kada bi njihove trupe bile u Kvoru na severu Kosova i Metohije, opština na celoj Kosovo i Metohiji, pitanje da li bi možda Kurti smeo tako da vršlja. Međutim, u vreme dok nije još počeo rat u Ukrajini, nije smeo ni Brisel toliko da gazi sva ta pravila, jer je znao da ima pet svojih članica koje će reagovati. U vreme dok je Rusija bila neko ko nije označen kao meta Zapada, pa je mogla da se pojavi i da nas na neki način zaštiti kroz diplomatska sredstva, u vreme dok Kina nije bila maltene na ivici sukoba sa Zapadom po pitanju Tajvana, sve je još uvijek bio veliki manevar za našu vlast i naše pregovarače da kroz te pritiske, pozivanjem na te centre koji nisu prihvatili nezavisnost Kosova, dobijemo nešto. Međutim, radikalizacija u Ukrajini i onda je u celom svetu u zadnjih godinu dana je toliko nas dovela u sužen manevarski prostor da recimo sada Kurti i njegova strana mogu da razmišljaju, a što mi ne bi u stvari izazivali, iskoristili sad da ovaj moment. Jer neće sigurno taj koji sad naoružava ukrajinske vojnike, ne samo što neće se bavi, nego će, znajući naš neutralan stav po pitanju sukoba u Ukrajini, da bude mnogo naklonjeni jednom radikalnijem rešavanju svega toga od strane Kurtija. Otprilike njegovi saveznici su postali radikalni, tako da on pokušava tu atmosferu da nametne na Kosovu. Tako da je tu veliki problem da li mi uopšte možemo nekoga na Zapadu da nađemo ko bi uhvatio njega za ruku i rekao nemoj to da radiš, jer u ovom trenutku oni koji mu deklarativno kažu nemoj to da radiš, kad on sve nas dovede u fait accompli, to je svršenu stvar, možda će reći pa dobro, Srbija se povukla, mi to možemo da, ako ste to uradili. E, tu je problem. Mi sad moramo da im pokažemo da će skupo da ih košta ako to urade, pred svega Albance, ali možda i one koji su dole na Kosovu njemu dozvoli da se tako pošli. Halo, dobroveče, imam uključenje. Dobroveče. Dobroveče, Irena. Dobroveče. Dragan, pozdrav za vas. Poštovanje, Dragane. Pa mislim, od 99. ne znam, taj briselski sporazum, da vam iskreno kazujem, kupovina vremena, ali dosta atributa Kosovu smo dali državnosti. I došlo je sad u ovu situaciju kad kome možemo mi da verujemo? Onome ko nas je bombardovao, ko nam je oteo u zemlju. Pa dobro, ali oni su trenutno gospodari dole na Kosovu i Metohiji. Da, ali mi treba proglasiti okupaciju, privremenu okupaciju. Jer kako možemo da verujemo Americi i Evropi, jer oni su bombardovali nas, oteli nam i traže da pregovaramo. Jel vi verujete nekome ko vas laže? Izvinite, ovako da... Pa dobro, zato su oni političari, zato postoje određene diplomatske igre koje to visoka politika svakako nalaže. Mi je običan svet, gledamo emotivno previše. Dobro, slažem se, ali ja volio u tim našim pregovaračkim timovima da vidim više istoričara, poput Miloša Kovića, i ima tu i Kosta Čavoški, Miloš Ković. A druga stvar, ja ne razumijem, evo pitanje za vaše goste. Zajednica srpskih opština. Šta znači zajednica srpskih opština na teritoriji Srbije? Ja znam da će to pravno da mi objasni i kontam ja to, ali mislim da to nije u redu. Uopšte što mi igramo na tu kartu što tražimo zajednicu srpskih opština. Mi moramo da kažemo da je Kosovo sastavni deo Republike Srbije, da ima autonomiju i to je to. U redu, Dragane. Ja ne znam, mislim, dobro, ja se slažem što vi kažete emotivno. Ja nisam državnik, nisam predsjednik, ja sam običan građanin. Ali verujte da 90% građana ovako razmišlja. Ne sumnjam, ne sumnjam, ali ja prosto, eto, pokušavam... Pa da, ja svaka čast, mislim, vama i vašim emisijama i vašom kolegu Igori isto. Mislim, fino je čuti, stvarno, nema šta. Ali kao je, mislim, običan svet. Jer neko je oto meni nešto, ili vama, ili našoj državi. I tjera nas da pregovaramo i da prihvatimo to. I još da priznamo da su oni u pravu. Mislim, to vređa nam inteligenciju, Irena, ozbiljno. To je svakako. Dragane, hvala vam. A evo, sad ću pitati moje goste. Eto, gledalac postavlja pitanje šta znači ta zajednica srpskih opština kada se ti gradovi nalaze na teritoriji Kosova i Metohije. Moram da objasnimo, zajednica srpskih opština nije konačno rešenje. To je bilo prelazno rešenje da nađemo neki model da ljudi ostanu da žive. Znate, ovo sve što kaže čovjek, to svi kad emotivno pričamo, svi to mislimo. Ali to ste mu i odgovorili. Zaista svi to mislimo. Ali dolazimo do situacije na terenu. Ti, ako proglasiš okupaciju, ja ne znam kako se to radi, ali recimo proglasiš, šta to znači? Znači, moramo da povučemo sve građane, dakle. Ljudi treba da žive negdje.
mora da ostanu. Znači, mora da ostanu da žive tamo. Da bi im obezbedio da mogu da žive, ti mora da nalaziš model. Da bi mogo da nađeš model, mora da pričaš i sa onima koji znaš da su ti neprijatelji. Mi možemo da glumi, smo ekonomski možda prijatelji. Možda ne treba da budemo neprijatelji, ali nemamo rešen status. I mi ni jednom varijantom, ni osnivanje zajednice srpskih opština, niti bilo čime što im radim, ni jednom momentu nismo čuli ni jednog našeg državnika, čak ni iz opozicije, sem po nekih. Da, vidim, čak i opozicija počela je da kritikuje, mislim, počela. Kritikuje, ali gledajte, imali su jedan vrlo loš nastup, to smo mislim i pričali u Skupštini, gde nisu podržali svi zajedno, što je bilo sramotno, ali za sve njih koji nisu glasali, sramotno. Za neke sam očekivao, za neke nisam. Ali je ozbiljna sramota. Znači, zajednički stav o nacionalnim pitanjima mora da bude. Kraj. Pa onda posle se raspravlja oko toga da li treba da bude metro ovamo ili onamo. To može se raspravljati. Znači, hoću da kažem da mora da se razgovara sa ovima koji tamo imaju oružanu silu, koji podržavaju tu, koji su stvorili tu. I to je degutantno kad pričaš, a šta drugo da radiš? E sada, ponavljam, znači, ljudi to nekad imaju, ovo što je rekao gospodin, zaista imaju nerazumevanje i kad pričam sa nekim mojim prijateljima, mislim, jednostavno se ne bave tom tematikom, zajednica srpske opštine nije konačno rešenje Kosova i Metohije. A građani to tako doživljavaju? Pa neki, da, ali treba to objasniti. Upravo to. Da, to je samo jedno rešenje, da ljudi budu koncentrisani, zaštićeni na jednom prostoru gde ih ima najviše. Pa idemo dalje onda, nije to kraj. Da, Stevica je lepo podcrtao to da to nije gotova stvar, da je to jedna faza u pregovorima i da ima smisla u tome da zaštitimo narod koji je tamo u konkretnom stanju, bez obzira da li mi priznavali ili ne priznavali ono što se tamo dešava. Ti ljudi, mi ako izgubimo svoj narod i ako mu ne omogućimo da živi tamo, a da bude koliko toliko zaštićen, što može samo zajednica srpskih opština mu da, jer očigledno ulazak u institucije prištinske nije tome doprinao, zato su sad svi ljudi izašli iz toga. Ali ne smemo da uđemo u zamku koja može da se desi, da neko iz zapada sad pritisne Kurtija da kaže ajde daj tu zajednicu srpskih opština i pomeri te tablice i ostao za jednu godinu dana i da to onda bude proglašeno kao neka naša pobjeda i da mi onda očekujemo da posle toga možemo da prihvatimo nešto što je recimo njihov položaj u Ujedinjenim nacijama i tako nešto. Znači zajednica srpskih opština, kako ja razumem poziciju i naših pregovaračkih vlasti, ali i onoga što svi mi mislimo, jeste sine qua non, znači nešto bez čega više ne može da se pregovara. Znači da se uopšte uđe u pregovor. Ona crvena linija, što bi rekao. Da se jednostavno, ako to nećete nam dati, šta mi s vama uopšte pregovaramo? Znači mi s vama više nema šta da razgovaramo. Čak ne ni sa njima, nego pričamo, mi nismo s njima ni pričali, mi smo pričali po pokroviteljskom Evropske unije. Da kažemo šta Evropska unija više može bilo šta da obezbedi kad nije to obezbedila. Prvo nije obezbedila ni to da se vrati izbeglice, ni standarde pre statusa, nije obezbedila sve te stvari, dozvolila 2004. dozvolila 2008. Deo velikih zemalja njihovih je 2008. priznao koje je flagrantno kršenje međunarodnih prava. Ja ne znam da li neko iz Berlina i Pariza uopšte ima obraza da dođe i da nama priča o tome da treba da prekinemo kontakte sa Ruskom federacijom zato što je ona prekršila teritorijalni integritet Ukrajine. Isti ti ljudi koji su prekršili teritorijalni integritet Srbije. Znači, to je jedan vrhunski bezobrazluk i od Makrona i od Šolca i svih ostalih, ali mi nismo u poziciji da to možemo da im kažemo. Međutim, cela situacija je takva da ako krenemo od toga, zajednica srpskih opština je samo početak da nastavimo pregovore, da bi uopšte mogli da verujemo da imamo posla s nekim normalnim ljudima, a ne sa bezobraznim prevarantima. Mi smo već u celom narodu došli u situaciju da je nama svima to jasno. I nama je u ovim analizama vrlo teško više da kažemo bilo šta novo. Jer je kao što se gledalac uključio, kao što je Stevica malo preko, kao što ste vi pričali, kao što sam ja govorio, i svuda govorimo, nama je sad preko 80% ljudi monolitno. A u zemlji koja ima bar 30% nacionalnih manjina. Znači, tu nisu samo Srbi monolitni, nego i mnogi ostali. Znači, mi smo monolitni u tome da nam je jasno da nam Brisel nije prijatelj, da nam Amerika nije prijatelj, da su oni dole jedna fizička sila koja je više okupaciona nego predsednici međunarodne snage, da su Kurti koji nije pucao na Srbe, i samo zato što je bio u zatvoru, nema krvi na rukama, ali je taj Kurti deo njihove političke klase koja, ako nema Kurti, ima Haradinaja koji učestvuje u ubijanju Srba. Da tamo dole mi nemamo nikoga s kim možemo da pregovaramo, to su ljudi koji bi morali prvo da robijaju pa da se onda s njima pregovara. Ako ih ponovo narod izabere. A taj narod ne bi smeo takve da izabira. Jer ne zaboravite, na ovom prostoru jedino srpski narod je svoju elitu koja je učestvovala u 90. godinama prepustio na suđenje, hapšenja i robijanja.
Niko drugi to nije uradio. Nemamo, mi imamo predstavnike UČK koji su bili krvavi, sad im kao nešto sude, ali to je posle 20 godina. Imamo u Hrvatskoj ljude koji su se vratili kao slobodioci, a pobili su ljude tokom Oluje. Imamo to isto i u Bosni. Znači, mi nemamo, mi treba da pregovaramo sa ljudima koji su bili koljači našeg naroda. Znači, da se ovaj narod pita kako bi se radilo, mi ni sa kim od njih ne bi pregovarali, mi bi sa njima imali neprijateljske odnose i sa Vašingtonom, i sa Briselom, i sa njima. E sad, to je da se pita, ali jedno je šta mi znamo, a drugo je šta je realnost. I ja otprilike više i ne posmatram naše državne organe, ni predsjednika, ni premijera i ostalo. Ja sam čak iznenađen koliko je pozicija na koju su došli, ona koja je bila svih nas iz opozicije koji smo ih kritikovali zbog toga. Ali neću da budem neobjektivan, da ne kažem da tih 10 godina mira i snage koje je dobila Srbija ne znači ništa. Kao što je gledalac lepo rekao, na Kosovu smo mnogo mi prepustili, zahvaljujući Briselskom sporazumu, više nego što je trebalo, ali je to bio način da ostatak Srbije dobije da udahne, da se ojača, da stanemo na noge, da pomognemo Republici Srpskoj, što smo pomogli na razne načine, da pomognemo Srbijom u Crnoj Gori. E sad je došlo da moramo se pozabavimo tim delom našeg terena, našeg naroda, našeg bivstva. I mislim da to više nije pitanje ni za vlast, nije pitanje ni za nas analitičare, sad je pitanje za sve nas kao građane Srbije i kao pripadnike srpskog naroda, koliko smo mi spremni lično da žrtvujemo za istinu o Kosovu i Metohiji. Jer istinu znamo, ko su ovi koji nam dolaze sa paradama i oni znamo ko su, kako s njima treba da se odnosimo, znamo, samo je pitanje da li smo spremni kao ljudi to da izdržimo. Od ekonomskih sankcija koje možemo dobijemo, do žrtvi koje možemo podnesemo u sukobu sa njima, jer znamo da oni su sad skinuli maske i oni više neće da se pretvaraju da su vam prijatelji. Uključenje, dobroveče. Dobroveče, Irina. Dobroveče. Pozdrav za vas i vaše goste. Dobroveče. Pa, neka me gosti prokomentarišu posle mog izlaganja, neću biti dugačka. Mislim da mi trebamo da budemo i oprezni i obazrivi i da imamo četvore oči. I napred, ali i na leđima. Kako su izjavili Ukrajinci Porošenko? Pa mi nismo ni imali nameru da sprovodimo minske sporazume. E tako vam je pre neki dan izjavio Kurti u berlinski proces, jel tako beše? Da papiri u Prištini ne postoje uopšte i to onako samouvereno, pun sebe. Kod vas u Beogradu ako postoje, postoje, ali u Prištini tih papira nema. Da li povlačite paralelu? E sad, što se tiče KFOR-a, vidjet ćemo kako će se poneti ovaj put. A setimo se ubistva vojnika kolone, vojnika u Sarajevu, gde je bio taj te UMPROFOR i šta ja znam, i napred i pozadi, ali u sredini svi su vojnici u kamionima poubijani. Setimo se kako su iz Srebrenice pored tih Ujedinjenih nacija izlazili muslimani, jel, i palili i ubijali srpski narod u okolina Bratunca, Kravica, sve ono kako je bilo. To se dešavalo 2-3 godine pre toga, ali je bitno samo šta se dogodilo 95. godine. To je najbitnije. Tako su naši ljudi iz Hrvatske otišli u proforci i to sa onim plavim šlemovima koji su bili jako prepoznatljivi. Oni su stajali i gledali kako hrvatske ustaše pale srpske kuće, proteruju narod, ubijaju narod, ubijali su i životinje koliko su naoružanja imali. E sad, s obzirom da se nešto naoružanja umjesto Ukrajinu dopremilo dole, s obzirom da su napravili one stražare koji iz Bulajićevih filmova, da oni imaju oružje i po kućama, ali zato je Srbima pokupljeno oružje po kućama, s obzirom da oni nemaju pravo to, mislim, zna se sve šta im nije odobreno, kako je to garantovao i gospodin Stoltenberg, ali uvek su krive dve strane. Mislim da je to strašno. Zato naši ljudi neka budu i oprezni i obazrivi. Hvala vam puno što ste me saslušali, prijatno. Hvala vama. Znate šta, ključna stvar, baš zbog ovog što je rekla gospođa, zbog ovih naših nezgodnih iskustava o svemu što smo pričali,
što ona i napomenula, ključna stvar je stav zvanične Srbije i stav predsednika Vučića, kome narod veruje, mislim, koji ima najveće uporište u narodu. Znači, nećemo dozvoliti novi pogrom. Ja mislim to dovoljno. Jel mora da kaže ući ćemo u rat? Pa ne mora da kaže. Jel mora da kaže poslaćemo vojsku? Pa ne mora da kaže. Mislim, zašto bi to rekao? To mogu ja i on sad da kažemo. Pa i to je rogobatno. A što bi rekao neki državnik? Ali nećemo dozvoliti. Zato što država više nije slaba kao što je bila, zato što nema vlast koju baš briga za narod tamo, zato što je objedinila tamo vlast narod da zajednički deluje. Vidimo to jedinstvo. Stalno smo vikali nema jedinstva Srba, pa sad ima. Ja ne računam za neki 10-15%, znači velika većina je jedinstvena. Spremni su da brane. Znači, oni tamo su spremni, nemaju gde. Ovo što je rekao Vladan, znači, srpski narod tamo je spreman da brani kuće. Zašto je spreman? Pa zato što nema gde. Drugo, zato što veruje i Srbiji u krajnjem slučaju. Zato što veruje Vučiću i njegovim izjavama da će braniti. Znači, neće dozvoliti pogrom. Ali, to je zadnja instanca, trebamo da sve radimo da ne dođe do toga. E, onda se postavlja pitanje, zaista, i to treba pitati, svako za sebe da pita, znate, ako da smo branili Srbiju u Kninu, verovatno ne bi branili na Kosovu. Ako ne branimo na Kosovu, branit ćemo i Vojvodini. Šta mislite da ne može to da se desi? To je kraj. Zapad će nam da posle toga kaže, bravo, Srbi, vi ste sad naši partneri. Mislim, gde je uporište za to? Znači, sve što su mogli da nam urade loše, iz nekog razloga, kažete, mi smo bili okrenuti zapadu, mi smo zapadno orijentisani. Mislim, 90. godina dok nije počelo bombardovanje sankcije, niko nije bio protiv zapada. 2000. su se ponovo ponadali svi, pa smo čak imali vlast koja ispunjavala... Ma nismo jala, nego je nudila sama. Pa opet dobro, ali videli smo kako je ta premijer stradao naš, kada je u momentu koji je bio zapadni čovek, kada se postavilo pitanje Kosova. Efekat toga, ti slušaš sve njih i onda na kraju ti oni omoguće nekim strukturama šta god. Znači, dešava se u 5-6 godina 7 vlasti njih, dobiješ ubistvo premijera, pogrom Srba, cepljenje Crne Gore, priznanje Kosova. Čekaj, ljudi, o čemu pričamo? E sad, ako ste vi to sve uspeli da uradite, zašto tražite od nas da priznamo? Znači, niste uspeli. Srbi su se nekako oduprli. Nekako smo se podigli ponovo 2012. Znači, došlo je do promene. Nije to idealno u smislu kako bi neko hteo da bude idealno. Nema više idealne priče. Vratit ćemo celo Kosovo nazad. Mislim, to je, mislim, realno. Realno, građani očekuju, kada kažemo Kosovo i Metohija, to je teritorija, odnosno autonomna pokrajina Kosovo i Metohije, jednostavno građani očekuju da je čitava teritorija. Jako znamo da Priština, Prizren, Uroševac, mislim, tu nema više srpskog... Mislim da je to došlo vreme, evo s tim vladom se uključi. Ja mogu moj stav da idem. Ja od neke priče pre 20 godine, kada sam mislio da mi moramo da se branimo, da vratimo, sve realna situacija, realni svet, realna regađa su pokazala da to neće moći tako da bude iz razno raznih razloga. Znači, prvo zbog svetske geopolitike, drugo zbog broja stanovnika, zbog svega. Znači, zbog svega. Ali je isto nemoguće da se sve uzme i da mi posle naše odbrane tamo i poginulih ljudi na Košarama i govorim Košare kao simbol na Kosovu i Metohiji, na kraju posle 20 i nešto godina i ubijenih za vreme posle 2000-te, posle bombardovanja i Kosaca i one dece na reci, ono da mi sad kažemo, dajmo vam Kosovo. Pa ne može. Vidi, ne može. Znači, ko to misli da tako može, prevario se u srpskom narodu, tinja ta... Znači, ne može. Mi možemo i teže da živimo. Mada je to sve, i kod nas je to sve obilje. Ali ne volimo nepravdu. A ovde osjećamo celo nepa. Zašto je podrška EU 3-4%? Pa to ne znači da ovih 68% ne vole evropski način života i da ne vole Evropu, da ne vole Francusku, da ne vole... Nego dosta ljudi, vi nas i ubijate naše Srbe i tražite od nas da se mi složimo. I onda stigne još predlog gde kaže, e, ako se vi složite da priznate, ne mora da priznate Kosovo, ali mu dajte da uđe u jedinice svuda, daće vam nešto para. To tako deluje. Koliko košta? Ali čak toliko ne cene da kažu da ćemo vam, mislim, to bi bilo isto pogano koje, ali da kažu dobit ćete 100 milijardi, mislim, lupio sam, nego dobit ćete nešto para i brže ćete ući nego drugi Evropsku uniju. Pa onda recimo u Bosni i Hercegovini ulazi 2093. a mi 2086. onako ulazi. Znači, gledam koliko je to ponižavajući. I onda kod ljudi se stvara otpor. Ja prosto, normalan otpor, ljudski otpor. Sediš kući i kažeš, super, ne želim rat, naravno da ne želim. Želim dobro da živim, naravno dobro. Dobro, ljudi, ne bojde. Pa
nismo mi baš toliko jadni. Nismo toliko jadni. Kad smo bili mnogo jadni, nismo bili toliko jadni. Pa čekaj, u 1914. smo se s tri carstva borili. Kako je to izgledalo? Tursko, Austro-Ugarsko. Gledati, pa onda kažeš, jo, Srbija se bori. Pa šta da radiš? Mislim, braniš otadžbinu. Pa otadžbina je i Kosovo, nije otadžbina samo Vračar. Sada sam Vračar da se ne ljute ljudi koji su kao simbol. Većina ljudi van Beograda, moram da kažem. Ja sam rođena na Vračaru, vodi računa. Većina ljudi, pošto sam ja iz malog grada, onda većina ljudi daš kad hoće da kaže nešto kao Vračar. Da, ili krug dvoji. Da, to je... Ili da pustimo gledalac pa da ne. Dobroveče. E, pukla je veza, malo. Ja, ako može, neka se ponovo javi. Ja se izvinjam, Stevici, malo si duže pričala i onda nisam htela da prekinem. Ajmo da nastavimo, pa kad mi jave, onda ću vas prekinuti. Da, to je oko toga šta smo mi spremni da kao ljudi žrtvujemo za ovu jasnu poziciju u kojoj nas neko ponižava i zaboravlja sve to. S druge strane, svi smo mi svesni toga da mi sad tamo imamo jedan deo naše teritorije na kome ima neprijateljskog naroda, koji nije mali broj ljudi i sa tim se, zato se pregovara, zato se traži rešenje. Jedna bi druga situacija bila, kod nas svih izaziva osjećaj inata to kako se oni ponašaju prema nama. Kako se prave, znači pred nosem našim, oni prave najpoganije nepravde, a onda se prave da se to nije desilo. I onda kad tako nastupe pravo pregovaranje ljudsko, u kome bi mi mogli da kažemo dobro, u redu je, naravno, treba dati mogućnosti tim ljudima koji žive na tom prostoru, a koji ne vole Srbiju kao državu, da se nalaze u nekoj svojoj državi. To počinje onog trenutka kada bi neko nama rekao izvinite za ovo što smo vam uradili. A to se ne kaže tako samo formalno, nego u stavu. Ko dođe da kaže, evo, 200.000 ljudi je samo da su Srbi oterani s Kosova i Metohije. Da bi uopšte došli u poziciju pravog pregovaranja, oni bi morali da urade sve da se ti ljudi vrate. Ali ne da bude formalnih stvari gde kao napravili su neke kuće, ljudi dođu, a onda im neko zapali se. Pa čak i to pokušano, pa šta su radili? Jer su prošle godine gospođu maltretirali. Šta su sve radili? Kad neko usudi da se vrati, da se uvijek. Znači, prosto jednostavno, ljudi ni ne žele dole da se vrate, jer mi smo, kako vam objasnim, kao žrtve. Sad u ovom momentu... I vi digresija, ali to što kažeš, malo pre sam spomenuo, u Hrvatskoj nas ima manje od 3%. To je zemlja Evropske unije. To je zemlja Evropske unije. Sramota. Gde su lupane table sa ćiriličnim nazivima, gde se izmišlja neka Hrvatska pravoslavna crkva. Znači, to toliko je jedan odnos prema nama, ponižavajući i bezobrazan, da postavlja se pitanje i dobro, mi sad to potpišemo. Prvo, kad bi to potpisali, mi bi simbolično uništili kičmu svog identiteta. Znači, stvar o tome da li mi prihvatamo u celini da Kosovo bude deo Srbije ko što smatramo da treba, jer je to pitanje pravde i poštenja prema našem narodu. Ili bismo bili spremni nešto da pregovaramo. Nije pitanje političke pragmatike. Nekada mi ne samo budemo ni politički pragmatični ako ćemo da dovedemo do pucanja kičme našeg identiteta. Jer posle toga pitanje je da li ćemo biti isti ljudi. I zato je mnogo bitno da sve neke radikalne stvari koje mogu da se dođu od podele Kosova do priznanja nekih stvari u smislu davanja stolicu Ujedinjenim nacijama, mjesto da se to ne radi kogod je na vlasti bez referenduma, ali jednog ozbiljnog referenduma, poštenog referenduma gde ne bi bilo kampanje i svega ostalog, gde bi svako od nas pre nego što kaže da je za neko rešenje ili nije, ozbiljno se preispitao šta je spreman kao čovjek da žrtvuje za to. E to bi bila jedna situacija u kojoj bi mi kao narod poslali poruku svima, šta mi mislimo o tim njihovim predlozima. A da li nismo dosta dugo se žrtvovali generacije? Pa da vam kažem, šta hoću vam kažem? Sad, možda, naravno, mi pričamo o to. Mislim, ja znam da... Jednostavno, upravo to što Stevica kaže, hoćemo da živimo, ako možemo, u miru. Mi smo generacija koja realno, kad se gleda, nego što se mi poredimo sa drugim ljudima, ali se ne poredimo sa ljudima koji imaju jednako pravo na lep i kvalitetan život, a pripadaju nekim drugim kontinentima. Mi smo generacija koja i zbog nauke i tehnologije, mi smo generacija Srba koja najlepše živi. Zato smo možda malo i mekši, jer oni koji su se borili protiv tri carstva, to su bili ljudi koji su spremni bili da dan i noć sa tajnom vojničkim sede u rovu i da se bori i da poginu i da se ne vrate kući. Moj pradeda je otišao u rat 1911. u jesen, vratio se 1921. posle albanske pobore i umro posle dve godine od jeftike. Znači, taj čovek je bar petinu svog života potrošio na svoju državu, u rovu, sa puškom i to je smatrao potpuno normalno. Danas to da nekome kaže, to bi rekao ti nisi normalno. Zato što smo se svi mi umekšali. Ali se umekšao i onaj ko kreće na nas. Njihov vojnik nije onakav kakav je bio austrijski vojnik 14. ili nemački 41. i ostalo. E, ali ono što mi moramo da znamo
jeste da ne dolaze preko nas, preko puta nas ljudi koji kažu izvinite. Da oni bar u nečemu kažu izvinite, pa kažu dajte stvarno, jer takva sila, ne da može tih 200.000 ljudi da vrati i da kaže Albancima, ne možete ove ljude da proterate. Jer se onda sve menja. Jer na tih njihovi, koliko imaju, oni govore da imaju milioni više, ali kad se pogleda neke analize i njima se ubrzano prazni stanovništvo, dobili bi 200.000 naših ljudi koji bi došli tamo pa bi bili mnogo ozbiljnije za ovu državu i onda bi moralo da se pregovara na pravi način. Da se kaže, dobro, nećete imati situaciju da vam srpski policajac ulazi u vaše delove zemlje zato što imate negativan odnos, ali isto tako nećete ni vi moći da pobodete albansku zastavu i da uđete gde god hoćete i osnovno. Znači, to su stvari koje su normalne kad se normalno radi. Međutim, ne radi se normalno. Oni nastupaju tako da od nas traže da na te šamare mi uzvratimo šamaru. Dobroveče. Halo, dobroveče. Opet veza. Sad nije do nas. Sad nije. Da, već je simptomatično. Potrudila. Potrudila sam dugo priča. Da. Mada je stigla poruka ranije. Da li je sad, ovo sad vi što predlažete, ali to Stevice i važi za vas, da li će se možda raditi na nekoj novoj formi dijaloga, ajde kažemo, formi dijaloga? Ja mislim da je, naravno, mi smo vrlo nezgodni. Svi mi osjećamo vrlo jasno šta treba raditi. Na neprijateljstvo treba odgovoriti neprijateljstvo. To je potpuno jasno. Nemamo snage za to. I to je potpuno jasno. Ako budemo morali, naći ćemo snage. E, to je sad poruka prvi put koja se šalje. Znači, vi dobro znate da mi ne želimo i da nemamo snage. Ali ako nas doterate do zida, naći ćemo snage, onda vidite da li ćete vi imati snage. I pitanje šta će sve da se desi. Balkan je mesto gde su mnogi imperije propadale i gde su se mnogi požari svetom širili. Prema tome, mi sad u suštini šaljemo poslednju poruku. Ali dok možemo još da radimo diplomatski, ja mislim da je već prošlo, ne da je 5 do 12, nego 12 i 15, da kažemo, ako ne može da se vrati u Savet bezbednosti pregovaranje, znači da se kaže Evropskoj uniji, vi više niste relevantni, niste pokazali ste da ste nerelevantni, to u principu sad svi znamo, čak i naši državni organi kažu. Otkud tu britanski predstavnik se nešto meša po Balkanu, pojavljuje? Otkud tu američki predstavnik, jer su to delovi Evropske unije? Nisu. Znači, ako hoćete da se vi pojavljujete, gospodo, hoćemo predstavnika Kine i Rusije. I onda počinjemo iz početka. Da pregovaramo i da vidimo kako da rešavamo mirno način. Ako je vama to problem, onda nas okupirajte. A kad krenete da nas okupirate, možda ja ne mogu da potrčim i da bacim bombu. Možda ne može ni Stevica. Ali možda ima nekih klinaca koji mogu i koji će da kažu, pa kao što je moj pradeda to uradio pre koliko godina, možda će neke generacije se pojave, a da vidimo da li će njihovi vojnici hteti da ginu ovde da bi odbranili Kurtija i njegove fantazmogorije. Pa dobro, to je tako kad dođemo do kraja situacije, to, mislim, nema šta drugo, ali nekako moram da priznam da bih voleo da izbegnemo to i da to ne zavisi od nas. Mi stvarno hoćemo da izbegnemo. Ako neko nađe... Dobro, a šta smo mi sad povlačenjem Srba iz kosovskih institucija? Pa pokazali smo ovo što je rekao Vlada, da ne ponavljam. Znači, pokazali smo da više nećemo da trpimo takav zulum i da to ne može tako više. Dobro, ali zapadno se to sad, vidimo, ne dopada. Pa naravno, ali njima kad se dopadalo, šta radimo? Imali smo pogrom, pa ubistvo premijera, pa ocepljenje. Mislim, kad se njima dopada, mi gubimo teritorije i gubimo ljude. Mislim, ne treba njima da se dopada. Mi treba da pokažemo da smo zemlja koja neće baš da prihvata diktat. Znači, koja hoće da razgovara. I ovo što je rekao Vladan, mislim, ja sam slušao i uživo kada je, ne mogu setim, da mislim da kada je Šolc bio, kada je mu je Vučić rekao koja je razlika između agresije, to jest aneksije. I u Ujedinjenim nacijama je održao govor. I u Ujedinjenim nacijama, gdje je otvoreno i pred stranim državnicima. Koja je razlika između Ukrajine i Srbije? I Ana Brnabić koja je imala ozbiljan nacionalni stav. Koja je razlika? A onda oni kažu, to nije isto. To je jedini odgovor. Isto ko kada oni kažu, Kurti ne odradi šta mu kaže, oni kaže, razočarava nas. Pa baš smo razočarani što vas je razočarao. Pa kaznite ga, mislim, razočarao je. A nama dok predlažu neki predlog koji je non-paper i ne znam o čemu se radi, već pišu i debatina. Sad, ta batina je, pite Boga šta, mislim, nebitno. Da li će situacija promene u Kongresu s obzirom... Naravno, ja ste joj kažem, mi ne smemo da izgubimo nacionalne interese zato što... Stevice, moram, imam uključenje, molim. Halo, dobroveče. Dobroveče, Milane iz Beograda. Dobroveče, Milane, izvolite. Vidite, ovo pre 7 dana u Berlinu
bilo je ovaj sastanak zemalja Zapadnog Balkana, priznanje ovih ličnih karata, studentskih diploma i tako dalje, i tu je uz Srbiju, Makedoniju, Bosnu i Hercegovinu, Crnu Goru nastupilo i Kosovo kao država bez ikakve fusnote. Srbija je priznala kosovske lične karte i sva druga dokumenta. Znači, indirektno Srbija je priznala i tu, i ne samo tu, nezavisnost Kosova. I da bude najžalostnije, to radi deklarisana naša premijerka Ana Brnabić, Hrvatica, i kako je sama priznala lezbejka. Nije im dosta što su proterali sve Srbe tamo, i sad će Hrvatica da priznaje direktno ili indirektno nezavisnost Kosova. To vam smeta, jeli? Ako neko kaže da je dosta bilo tog mučenja, pretnje novim ratom, kao što i vi kažete, gospođo voditeljko, promenite svoju kuću ili stančinu u Beogradu. De, ovo je... Da. Vidi, napadati Anu Brnabić posle njenih izjava ovako je degutan. Znači, meni to, ja sam vrlo prijatno iznenađen već duže vreme stavovima Ane Brnabić. To dalje je nekom bio neko Hrvat ili nešto, pa gledam, kaže, on ima 100 puta nacionalne stavove nego ovi iz kruga dvojki koji predstavljaju, ne davim u Beograd, izlazio sa pričom na izborima, gde, ili ne davim u Beograd, neka od tih manjih grupica koji baš išao ekstremno antisrpskom politikom, mislim. Zelenović, razni ljudi, i ti sad optužuješ, koji su Srbi, zato govorim, znači imaju pravo za taj stav, nije sporno, oni su bar rekli stav. Znači ima neki koji su se folirali, pa sad, oni su rekli, a kažem, Srbi su, o tome pričam. A ovde je ona koja ima poreklo, kako ima, kakve veze ima. Dobro, svako od nas vuče neko poreklo. A kakve veze ima, i sad vratim ovo što je rekao malo pre Vladan, pa 80% ljudi je protiv toga, pa nisu to samo Srbi. Znači imamo, znači Srbi, državljani Srbije. Pa u Crnoj Gori, to mene jako isto nervira kada još uvijek nacionalisti potežu pitanje Srba u Crnoj Gori, kao protiv Mila Đukanovića. Pa nisu Srbi pobedili Mila Đukanovića, nego Srbi i Crnogorci. Da li se ja slažem da postoje Crnogorci? To je sad moje mišljenje, ali oni postoje faktički, osjećaju se kod Crnogorci i glasili su protiv diktatora. To je zajednička borba, pa ovdje je zajednička borba. A ovako ekstremni stavovi. Ma ne, meni je samo žao što je pukla veza, inače bih voljela da ga saslušam do kraja, da vidim... A to ne vodi ničemu, znate. Pa ne, ali prosto... I drugo, ako je u pravu, ja sam to slušao sve od njega i od drugih ljudi, pa ako smo mi to sad priznali... Da, zato što ovim... Pa šta nas onda više, gotovo onda? Ako je to tako... Što traže od nas onda dalje? Upravo to. Završili smo sad u Berlinu, sad će nas tapšu po ramenu. Mislim, bez veze priča. Znači, to je... Biću umeren, pa daću kolege. Jako si iznevira, ne mora da nastavi. Jako si iznevira između ekstremnih stavova, levih i desnih. Odakle ja da se iselim i sve ja, da pošto je krenulo i na moj lično. Ali pazi, ekstremni ljevičari, ta priča koja još uvijek gaji, pazi, promenio se svet, nema više ni te liberalne ideologije, pa vidite u Americi od 2008. država upumpala novac u banke, znači državni intervencionizam, kao u Kini, kao bilo gde drugde. Znači, promenio se svet, a ti ljevičari dalje nama prosipaju priču da mi treba tako se ponašamo, a sa druge strane imamo desničare, da kažem da ono nacionalno, kad pogledaš, kad slušaš ozbiljan stav, naravno niko neće nigde da se pomeri, ali ozbiljan stav, i onda traže da mi ulazimo u rat sa NATO paktom i da ne znam šta da... Dobro, videli smo koliko je desnice pobedilo u Evropi. Pa da, ali ne može ekstremne stavove da biće. Mislim, ekstrem... Pa dobro, ekstremista je uvek bilo i bit će, nažalost, ali tako. Ima. Mislim, suštinska je stvar da moramo da budemo pošteni prema sebi i prema onima koje kritikujemo. Ja sam glasao protiv vlade Ane Brnabić kad sam bio u Skupštini. Glasao sam protiv svih onih stvari gde ona podržala neke stvari koje ja nisam podržavao, između ostalog oko gej parade i svega toga. Pri čemu sam i tada rekao da sem nekih izolovanih slučajeva, ona je ipak se držala toga da njen seksualni stav nije nešto što je bila njena politička platforma, nego je ipak nastupala sa platforme onih koji su je tu izabrali. A i moramo budemo pošteni prema našim građanima kada je ona kao deklarisani gej, kao deklarisana gej osoba prvi put izabrana sa liste Srpske napredne stranke, tada je moglo se kaže da je to neka vrsta prevara birača, pošto su birači Srpske napredne stranke konzervativni. Međutim, ona je posle ponovo birana, što znači nije niko prevaren. Znači, ljudi su glasali baš za nju.
I ona je predstavljala jednu politiku... Ako nisu glasali za nju, nisu glasali protiv nje, jer bi kaznili naprednu stranku. Da, ja ne bi glasajući za srpsku naprednu stranku glasali. Da, ali ja ne bi se činila priču... Zato što, znate šta, koristi se... Ja mogu da razumijem da nekako nju kao slabu kariku koriste za napad na celu politiku. Pri čemu ja nisam za tu politiku, ja sam tu politiku kritikovao, glasao protiv toga i sve. Ali isto kao što i Stevica kaže, ja sam prijatno iznenađen odnosom prema Srpskoj pravoslavnoj crkvi premijera, jer oni koji pripadaju tom bloku nisu tako sa tim poštovanjem. Odnosom prema nacionalnim interesima. I ovim poslednjim govorom, gde je ona rekla to na taj način da je jednostavno neverbalnom komunikacijom, to kad je rekla, pa šta sad potpisujemo, tri neka sporazuma sa nekim ljudima koji to neće da poštuju ko što nisu poštovali ni one sporazume, a onda je rekla, nešto sam ja njoj u Skupštini rekao kada je ona to negirala, a ja sam joj rekao tada, nije problem Kurti. Problem je kako dozvoljavate da vam predstavnici briselske administracije učestvuju u pregovorima kad su oni garantovali to. Da li biste vi u privatnom životu da vas neko 10 godina zavlači da vam vrati kredit ili pare koje ste dali, da li biste ga smatrali kredibilnim i legitimnim? Ona je to sad rekla. Ona je to sad rekla i neverbalnom komunikacijom ih je malte ne opsovala. E sad, ja mogu sad da kažem, super, došli ste na poziciju o kojim sam vam pričao i sve ostalo. Međutim, nije poenta u tome. Nije poenta da mi sad otvaramo pitanje da li je dobar predsjednik Srbije, premijer vlade i ostalo. Mi svi zajedno smo u jednom problemu i oni koji nekada nisu možda shvatali kakav će to biti problem, sad najbolje shvataju i to se najveća odgovornost. I ja ne bih volio da budem u koži ni njenoj, ni predsjednika Srbije. I najmanje je potrebno da sada tražim to što je... Jedna, ja sad gledam... Ko je, šta je... Ne, to je posebna tema. I to na kraju krajeva je besmisleno, jer mi hoćemo, mi kad kažemo, mene skoro neko od ljudi koji razmišljaju drugčije nego mi ovde, pitao, pa zar želite da vam milioni nešto Albanaca bude u okviru države? Ja kažem, želim. Želim. Ja stalno kažem, oni mi gledaju... To su građani i mi treba da nađemo način. To su oni koji su kao demokratski nastavljeni. Oni kaže, želi, oni tako pogledaju kao, šta želi? Ne, ili nam ne veruju. A ja stvarno želim, jer to je način. Zato što oni ne žele. Naš koncept narodne države i nacionalne države nikad nije bio rasistički. To što su oni sad neprijateljski prema nama, to je problem sa kojim moraš da se nosiš. Ako si ozbiljna država, naćeš načina, pregovarat ćeš, uključit ćeš ih nekako, umekšat ćeš stvari, kao što si umekšao i neke druge grupacije koje su bile. Mađari su bili ozbiljno protiv nas u mnogim istorijskim trenucima. Sad smo saveznici. Znači, postoji mogućnost stvari da se promene. Nisu one zakovane za sva vremena. I u svemu tome, kad pogledate tako, znači, ne postavlja se pitanje nečijeg porekla. Jer on ima pravo, naš koncept patriotizma nije koncept rasizma. Nego čovjek prihvata vrednosti i poštuje to društvo u kome živi. E sad, sve ovo, postoji jedna stvar koja jeste tačna. Briselski sporazum koji su potpisivali mnogi naši predstavnici, koji ja i cenim kao političar. Recimo, Ivica Dačić je potpisao briselski sporazum, ja njega cenim kao čoveka koji uradio ona silna od priznavanja. I nadam se da će opet to raditi kao ministar spoljnih poslova. Ali svima njima mi danas možemo, ako bi sudili po onim kriterijima iz 41. da zalepimo etiketu narodni izdajnik. Jer si potpisao ovo, potpisao ono, danas u toga je otišla neka energetika, otišlo je ovo ono. Mnogo opasnije nego ovo sa ličnim kartom. Ali nije poenta da mi danas, kad treba zbijemo redove i kad treba da svako doprinosi odbrani narod, da mi sad tražimo to, jer svi mi možemo da nađemo i u našim životima, naravno, ne znam, gospodina, možda on jeste čovjek bez mrlje. Ja, recimo, kao neko ko je, evo, već 20 godina u policiji, obično opozicija, meni možete nađete gomilu gluposti koje sam uradio, zbog kojih bi mogao da budem neko koji je izdajnik i sve ostalo. Naravno, može i tako da se gleda, ali to nije način kako se brani narod i država. U ovom trenutku mi moramo da gledamo ko nam je neprijatelj. Nisu nam neprijatelji oni koji su možda negde i grešili, ali sada su na istim pozicijama kao mi. Neprijatelj je onaj ko može da nas kazni. I to surov da nas kazni kao što je to radio mnogo puta kroz istoriju. Zato ja u ovom trenutku imam potpuno drugi odnos. Do pre samo dve godine sam mnogo radikalnije kritikovao ovu vlast. Međutim, sad ona meni nije problem. Jer ona nije ta koja donosi odluku. Mislim, odlučuje u smislu... Najgore je što i ne odlučuje. Jer procesi su tako krenuli da sad možda ne odlučuju ni mnogi birokrate u Briselu. Sad se odlučuje na ratnim krstaricama koje su pod kontrolom Vašingtona, na ruskim vojnim komandama, na kineskim. Tu se odlučuje. I ovo su situacije koje uopšte nisu naivne. Najgluplje je bilo da sad mi jedni drugima tražimo sitnice, da kažemo, mislim, sitnice. Nije ovo sitnica, ali po tom kriterijumu niko od naše generacije ne bi mogo da stane pred one ljude koji su ginuli na Košarama. Jesu da kaže, ja sam posao uradio kao što ste vi. Hajde da vidimo šta možemo u ovom trenutku da uradimo. Da, to je pitanje. Šta možemo? A to je, znači, da šta možemo da uradimo i da ne povlačimo te paralele. Znate, sad kad gledamo unazad, jeste, neki su odmah kritikovali briselski sporazum 2012-2013. Prvi put sam kritikovao, ja mislim da je dato više. E sad, gledamo sa distance.
pa sad sa distance vidimo šta je on dobro doneo, znači ima ponešto što je dobro, ali ima dosta stvari koje je loše. Ali gledajte, kad razgovaraš i imaš garanciju, gledajte, ne pričamo mi o sadašnjem momentu kada mi sve ovo znamo, nego o momentu kada tražimo mir i pokušaj da se stabilizuje ceo region, razgovaraš i veruješ kome? Pa ne veruješ nekom s ulice, veruješ Evropskoj uniji. Mislim, sad, da li treba verovati? Vidite, mi idemo ka Evropskoj uniji. Znači, proklamovani cilj od 2000-te koji se ne menja da idemo ka Evropskoj uniji. Znači, ne možemo sad da se pravimo da oni ne postoje. I mi sad nećemo s njima da pričamo. Znači, oni te pozivaju na razgovor. Evo, predsjednik, oko mi se čini u petak ide za Francusku, odnosno za Pariz, Makron ga je pozvao. Dobro, vidite, to sad, možemo sad i o tome. Da. Znači, samo da završimo. Pričali smo sa onima koji su garantovani. Oni sad su sebe ogolili. Znači, sada je jasno, zato je ranije bilo 2012. 60% Srba je telo da ide u Evropsku uniju, sad 30% i nešto. Oni su se ogolili, pa nismo mi ništa radili protiv toga. Mi smo išli ka Evropsku uniji, otvarali poglavlje, znači, radili smo ka tome, a smanjuje se broj ljudi. Znači, nije do nas. Znači, nismo mi odali kampanju protiv Evropske unije, nego smo sve radili da idemo ka Evropske unije. E sad, mi moramo da radimo, i to je dobar pokazatelj što ste rekli, mi moramo na zapadu da tražimo, ne možemo da imamo večne neprijatelje, ne postoje večni prijatelji i večni neprijatelji u politici. Ovo sa Mađarskom je odličan potez. Samo pre 20 godina smo imali ozbiljne probleme sa Mađarskom, znači što je stalno bilo problema, slećite se na severu Vojvodine, stalno neki ekscesi su bili, stalno izvoditi, pogledajte sada. Mi imamo bukvalno, i to je baš Vučić rekao na otvaranju, to mi se svidalo, zapamtio sam kad su otvarali prugu, znači Srbija na zapad ne ide preko Zagreba, nego ide preko Budimpešte. Sve što nam ide, i nama to odgovara. Strateški odgovara, a očigledno da odgovara i Mađarima. Nije tu sad, volimo se, ne volimo se, odgovara jednima i drugima, i to je to. Mi sad moramo i na zapadu nađemo neke partnere. I mi ih tražimo. Znači, našom ovom politikom mi stvaramo nove partnere. Ne možda nađemo sigurno u Britancima i u Nemcima. Znači, postoje neke istorijske činjenice. Istorijski, mi s njima nikad nismo bili prijatelji, niti ćemo biti. Ko veruje u to, veruje u bajke. Ali zatim, postoje Francuzi. Znači, imamo... Sećate se dočeka Makrona ovde. On je bio organizovan. A znate, ne možeš ti da skupiš 50, 60, 70 hiljada ljudi ako nemaju neki osjećaj. Prema Francuzima ima. Čak i prema Amerikancima, koje njih sad ne volimo, ali istorijski imamo. Znate, uvijek kad se setimo, i to ističemo dosta često, i obični ljudi, ne samo ovi koji koriste za medijski nastup, zastavu na kući, Pupina i ovog, kako se zove, predsjednika blokirovanja Wilsona, onda pilote koje smo spasili. Znači, postoji istorija prijateljskih odnosa. Znači, ako gledamo na zapad, mi moramo gledamo tamo gde možda nađemo prijatelje. Dobro, ali evo sad kad kažemo, spomenuli smo Ameriku na neki indirektan način, da li sada u Kongresu može da se promeni politika i dolaskom republikanaca, odnosno Trumpovih ljudi, da tako kažem, da li može malo da bude manje, jer znamo kako je proteklih 4 godine, nije bila ovako uzavrela situacija. Ne, evo ovako, u 2 minuta ću objasniti, pošto to ljudi, danima sad pričamo za tih izbore, zaista su bitni, mislim, pogotovo ovaj, uvijek su bili bitni, ali sad je pogotovo. Znači, Kongres i Senat se, ako se promeni jedan i drugi, Kongres skoro sigurno da uzimamo republikanci, Senat se lomi, vidjet ćemo to već toku noći ili sutra će se znati. Ako se promeni, menja se deo spoljne politike. Sad ja objašnjavam jednu stvar. Svi kažu, ma daje, znači, nemoj, pa nikad se ne menja spoljna politika Amerike i tako. Gledaj, to je tačno. I nije tačno. Znači, tačno je da se strateški ne menja. Znači, šta god da dođe sutra Trump ili ne znam, kogoda dođe, neće da kaže Putin je čovjek koji treba dati Nobelovu nagradu za mir. Ili neće reći Kosovo je Srbija. Iako bi time rešili sve probleme i nama i njima. Ali neće to reći, naravno. Neće reći da Kina nije strateški neprijatelj. Mislim, to se neće desiti. Ali postoji način kako se razgovara. Pa sad ovo što ste primetili, ja to danas, ceo dan sam nekim drugarima objašnjavao, pa vidite, 4 godine druge administracije i koja je tražila isto da ali na drugačiji način. Na drugi način, pokušajući da sluša Srbe. Pa da uvaži nešto. Pa je došlo do nekog sporazuma u Bijeloj kući, pa ih primio predsjednik Amerike. Pa je efekat tog sporazuma, sem glupih stvari koje nisu urađene, ne zbog nas, došla sad ova delegacija američka, pa će da dođe sporazum o strateškom partnerstvu iz Amerike. Znači, može da postoji takva, to ne znači da su oni promenili svoj stav, samo da će da drugačije razgovaraju. Imamo izjavu Trumpa i da zanemarimo nas, koji kaže zašto je Nancy Pelosi otišla na Tajvan. On nije rekao Kina nije neprijatelj, nego je rekla zašto je išao tamo. Znači, postoje razlike
u nastupu. I u toj nastupu mi nećemo biti više fokus. Mi se ovde fokus, jer je ova administracija, ista ona administracija, to je isti ljudi, koji su nas bombardovali, bili tamo posle i štitili ove njihove teroriste. Znači, ne možeš od njih da očekuješ neku promenu. Tu nema nikakve šanse da bude problem. Dobro, ali šanse su, eto, kad se samo vratimo u prošlost, mislim, isticanjem i srpske zastave. Da, ali kaže, mora se desiti, znači, strategija će biti ista, strateška velike sile. Nisam da mi govorimo o Americi. Kina ima strategiju. Ona ima strategiju pojasi put na 100 godina. Baš je briga što su sad zaustavili 5 godina. Znate kako oni razmišljaju o tome? Imaju plan za 100 godina. To je strategija velike sile. Rusija ima veliku strategiju koja je realno kontinentalna sila. Ona je samo svetska sila zbog atomskog oružja. Ovako je kontinentalna sila. Znači, oni ne menjaju strategiju. Ali postoji razlika pristupa. A mi ovako mali, treba nađemo taj mali procep kad se pojavi i nekako da prođemo. I onda da ga posle širimo što više. Samo da prođemo. Da, pa isto to. Da, ovih dana baš imamo tu priču i onda ljudi gledajući formalno kažu ne može Kongres da menja spoljnu politiku, ne može ni Senat čak ako bi se i tu promenilo. Ali je tačno ovo u suštini u tim nijansama koje će se desiti. A to nisu male nijanse. Ljudi zaboravljaju da ovo nisu republikanci kao što su nekad bili republikanci. Ovo su uglavnom Trump, one koje je podržao za kandidaturu, to su iz tog pokreta MAGA, Make America Great Again. To su ljudi iz onoga korpusa koji je prošao toplog zeca u zadnjih nekoliko godina Bidenove administracije, zajedno sa Trumpom. Znači, oni su bili šikanirani, oni su bili istraživani, da li su učestvovali u nekim protivzakonitim delatnostima. Taj upad u Capitol Hill je svima njima zalepljen malte ne kao teroristički akt, tako ti ljudi sad kad dođu u poziciju da na neki način ospore tu administraciju koja ih je šikanirala, pa naravno da će uraditi sve. Njihova potreba da njih prepoznaju kao ozbiljnog neprijatelja svog ličnog je ista sa našim osjećajem da su oni naši nacionalni neprijatelji. Tako da to nije mala stvar. Druga stvar, po pitanju Ukrajine. Hunter Biden je tamo napravio korupcionaške afere iz kojih je para i novca i svih logistika tukao Trumpa na izborima. I kad sve to pogledate, odjednom ta priča, Srbi su mali, Rusi, kada to kaže Bidenova administracija, to znači da su nam stavili metu na čelo. A kod Trumpove administracije to može bude činjenica ili te republikanske u kojoj oni kažu pa dobro, jeste to činjenica i nije nam baš prijatno, ali da vidimo šta možemo s tim ljudima pričati, pogotovo ako ti ljudi nisu onakvi kako su ih prikazivali i pogotovo što nisu naši neprijatelji. Kad kažem naši, oni ne misle samo američki, nego neprijatelji njihove stranke, njihovog predsednika i svega ostalog. Tako da u nekim segmentima je Bidenova administracija veći neprijatelj njima nego Rusi ili Kinezi. U smislu da su im upadali u kuće, da je FBI ih obrađivo i sve ostalo. E, te nijanse kad vidite, jedan narod kakav smo mi, koji nema velike gabarite, ja ne kažem da smo mali narod, ali mi smo ostatak velikog naroda, u tim nijansama može nađe svoje uporište i ovo što je Stevica rekao, da prođe, da provuče svoj brod. I zato to može za nas mnogo da znači. Naravno, ne menja se odmah politika, jer treba da dođe smena predsednika, ali će taj kongres i taj senat, ako bude republikanski, to je trampistički, hvatati ih za ruke, ne dozvoljavati im da vuku neke radikalne poteze. Da, ali vidjeli smo da upravo kad je Trumpova administracija bila na vlasti, bio je čak i smenjen Kurti upravo. Tako je. A ja sam to rekao, zato tu se vidjelo da Amerika može da uradi šta hoće. Da, preko noći. Da, da. Mislim, ali očigledno da. Nije bitno Trumpova ili ova administracija, samo pitanje da li hoće ili neće. Pa, ali očigledno da je bitna koja administracija, odnosno koja stranka. Spremam da kažem da su nam oni sa političkog zapada neprijatelji, to je da kada je požar u njihovoj kući, naš ostave na miru. Znači, i da ne bude toga, dovoljno je dobro da oni budu zakrvljeni toliko da se bave svojim problemima unutrašnjim, da počnu se bave svojim nesrećama koje će im se dešavati u tim sukobima, pa da nas ostave na miru. Jer kad su oni u lepom zdravlju i svemu ostalom, ceo svet je u problemu. I to je isto i sa Evropom. Evropa bi, da je sreće, sada imala velike demonstracije i velike građanske nemire zbog ovoga što je radila, pa bi ne bi imala vremena da se bavi nama i da nas maltretira. Ali, pa, jeste ta podela, evo da vam dam nekoliko podataka. Znači, u Americi je, danima sam komentarisao izbore, pa sam redovno baš pratio to. Znači, ne spominje se Ukrajina sem kao neka 10. ili 11. tema. Zaista je nebitna, oni ne koriste uopšte, ne spominjuje. Sem ponekad Biden kad ga napadu za inflaciju, pa onda spominje kao to je zbog toga. Ali i to više ne spominje, jer videli da efekat je nebitan. U njih je tema broj 1 sa 39% interesovanja ekonomija, sa 27% bezbednost. Pa su sad demokrate uspjeli da podignu temu abortusa na priču, koja je bila uvek bitna, ali nije bila toliko visoko, jer su vidjeli da tu dobijaju glasove. Što kažem, njih ne interesuje ništa van njih. Oni su toliko podeljena država. Mislim,
to što je rekao, ja se nadam da isto kao i ti, ne znamo ko će pobediti, možda ostanu i demokrate, ali će imati stalno tu unutrašnju podelu i borbu, a njih zaista interesuje pre svega njihova borba. Mislim, za vlast, kažem da je sad, jutro sam slušao da je američki izvori 9 milijardi dolara potrošeno u kampanju Demokratska stranka. Sad samo za ovo. Ovo su izbori, da pojasnim to građanima, koji su između... 2 milijarde više nego prošli put. Tako, i pazite, oni samo tri puta do sada u istoriji se desilo da onaj koji je predsednik dobije i te njegova stranka dobija. I to je dobio Clinton, dobio je Bush i ne znam, neki stariji predsednik. Nikad pre toga se nije desilo, ali su oni onda imali podršku narodu 60% nešto, a Biden ima 39,4%. Znači, najslabeći, zato su izvukli sad Baracka Obamu. Pa se sad tu neki njihovi analitiči predviđaju da je to zbog toga što ako bude Trump išao kao, ako se Trump objavi kandidaturu, da će verovatno ponovo da izguraju Bajdena, on kao postoji šansa da ga pobedi, a ako ne, onda će da izvuku možda Michelle Obamu kao crnkinju, kao ženu predsednika, da se suprotstavi nekom drugom predsedniku. Znači, to su sad neke igre u koje oni ne znaju šta će tamo, baš zbog ovog hapse, jedni drugi optužuju, ovi pokrali izbore, da li jesu ili nisu, ali za pola Amerike oni jesu pokradeni. Znate, u Senatu imaš 50-50. To je već bilo podeljeno na prošlim izborima, a sada se još više podelilo i podatak koji kažem, koji sam pročito povijem da ljudima simpatično nisu ga zakačili, koliko je podeljeno da na 100 ovih brakova koji se sklopi, 4 su između republikanaca i demokrata. To više ne može da se, zamislite koliko je to, to je nevjerovatno. Mislim, bilo je to jedan danas pred prijatelj, kada sećaš u filmu, ima je bilo da oni to nekad i kažu, kao nemoj sa republikancima. A to kao ono sever i jug, kad je bilo iz onog vremena. Da, da, ali znaš, to kad je bilo, gledali smo, to su bili kao uvijek ekstremisti neki. A sada je to, pazite, od 4% brakova u zadnjih 2 godine su samo između ovih. To je nevjerovatan podatak. Znači, zajednicu života ne pravi jedinicu. Da. I to onda ta podela može zaista da bude deo rešenja gde neće se bave Srbijom. Znate, ja mislim da se sad bave Srbijom izviše ovako ofanzivno i agresivno, baš zbog ovog, dešavaju se neke promene, znači dešavat će se u spoljnoj politici i ajde mi sad da rešimo pre izbora ovde, pre sastanka G20, gde će biti opet nekih dogovora koje mi znamo, ne znamo, do sad nismo znali da Amerikanci i Rusi pregovaraju, pa su danas priznali jedni i drugi. I kao pričaju o nečem bez veze, jeste, i na najvišem nivou naš. S jedne strane Ušakov i Petruševa, s druge strane Sullivan i ovo, i kao pričaju o smanjenju nuklearne boje u glavi. Mislim, pričaju šta hoće, ali znači dešavaju se neke stvari i kada se ta politika nekako promeni, a ona će se menjati, i treća stvar koja će se desiti, eskalacija sukoba u Ukrajini će biti strašna u toku kraja novembra, decembra, januara, znači strašna, i posle toga će neko reći do toga da se dogovara. Znači fokus, i ako bude, bit će tamo, neće biti na nama. I sad, kao idem i da stisnemo ovde Srbiju, da im napravimo što veće problema, dok se ne prebaci ceo fokus tamo, pa će neko reći da je... ostavite nas na mir. E, mi trebamo nekako da izdržimo bez štete, da zaštitimo narod, dok ne počne da se rešava ta svetska geopolitika, pa onda da probamo da se provučemo. Mislim, ne možemo sad. Da, ali upravo znajući to, Kurti hoće jednostavno, bukvalno ne da ni jedan dan da prođe. Znaju Britanci, ako ne zna Kurti. Ako ništa drugo, da, ne da ni jedan dan da prođe, a da se jednostavno... Sad, mene interesuje, da li će se ispoštovati kada je reč o registarskim tablicama? Da li će da ispoštuje Kurti? On je rekao da ide po fazama kako on planira. On je također rekao da će raspisati izbore za opštine gde su naši predsjednici opština podneli ostavku. On po njegovim stavovima nastavlja po svojoj agendi i ne obraća pažnju da li svet gori i šta se dešava. Sad samo je pitanje, hoće li neko da dođe da mu kaže, da ga isključi iz struje i da kaže izvini, od ovog trenutka ne možeš da utičeš na procese. Ali to opet zavisi od svih ovih geopolitičkih postavki. Ima još jedna opasnost koja može da se desi, da usled ovih, ako Rusija bude uspela da Ukrajini napravi ozbiljno pomeranje i možda uspeh, da onda politički zapad koji je dobio, Amerika je poražena u Afganistanu na jedan vrlo ružan način i sraman je pobegla. Sada koji se nešto slično desi u Ukrajini, problem je što tu može se desiti da oni probaju na nama da pokažu kako su još uvek negde sila. To je jedna dimenzija. Druga dimenzija je da u suštini Amerika sada svesna da polako silazi sa trona, pokušava da pali vatre gde god može po svetu, da bi napravila u tim vatrama haos iz koga ona može da izvuče neki još uvek uticaj i uspeh. Cela ova konstrukcija koju sada radi jeste pretvaranje Evropske unije u svoju plen i svoju koloniju.
jer ona u ovom trenutku uništava evro, uništava njihovu privredu i radi stvari koje, zahvaljujući svojim infiltracijama u političku elitu evropskih zemalja, ona u stvari sprovodi politiku koja je direktno protiv interesa Evrope. Znači, ako je to sve deo plana, onda i tu može bude opasnost da na taj način hoće da zapali još jedan požar u Evropi, koji bi pored ekonomskih i drugih problema doveo i do bezbednostnih problema. Tako da imamo problem sa piromanom koji širom sveta ide i pali požare. E sad ima tu i opet, da se vraćamo na američke izbore i na tu priču da je ovo u suštini sukob između starog i novog novca. Jer Trump i cela ta ekipa naftaša koji su stali iza republikanske stranke, to su ljudi koji su, nisu to prijatni ljudi i oni su kolonijalni gospodari, predatori u svetu, ali su ljudi koji proizvode realan proizvod, koji stvaraju, koji obrću kapital, realan kapital. Nasuprot njima, oni koji podržavaju Bajdena, to je spekulativni kapital, to su ljudi koji se bave virtualnim novcem, koji se bave špekulacijama na finansijskom tržištu, finansijskim kapitalom. To je jedan novi novac koji je u suštini vrlo maglovit i vrlo prevarantski. I onda u suštini između onih koji kao predstavnici realnog kapitala predstavljaju tu politiku pretaču u svoj nacionalni interes, oni su svesni da ne postoji potpuna pobeda i potpuni poraz. Nisu totalitarni u svojom umu, nego su više trgovački. Pa sad pokažu, dobro, sad sam ja jači, ja dobijam veći komad, ti dobijaš manje. Ako si ti pokazu snagu, daću ti malo više. Sa njima se lakše dogovara, sa njima se pravi novi dogovor svetski lakše, dok ovi koji se igraju tih plesova sa duhovima, kao što Biden to pokazuje na svim svojim javnim nastupima, oni misle da treba do kraja da poraze drugi, ne sme da postoji kao drugi drugačiji, on mora bude obrisan. Oni totalitarno misle. I to je problem. Oni misle da pobeda njihova znači nepostojanje Rusije i nepostojanje Kine. I to je nemoguća misija. Sa takvima se ne može pregovarati. Zato je kraj sveta u toj varijanti. To je to. Armagedon u stvari hoće, jer u njihovim pitanjima šta u svojim glavama imaju, to nekad izgleda nepopularno. Međutim, u središtima Brisela, pored ovih njihovih institucija, često nalazi i pod znacima navoda crkve, ali satanističke organizacije gde oni odlaze na svoje rituale. Rituale. Tako da mi imamo posla sa stvarno opasnim i ludim ljudima koji imaju veliku moć. E sad i Amerika mora tamo s njima se obračuna. Trumpova ekipa nije prijatna ekipa, ali su to realni gospodari, realni magnati, za razliku od ovih koji su potpuno u nekim svojim. Dobro, mi trebamo sad, šta treba da uradimo, samo dalje moguće, ja to ne znam, ali Srbija je prilično primamljiva zemlja za investiranje, po raznim osnovama. Znači, imamo jako dobar rudarski sektor koji je neiskorišćen dovoljno. Znači, imamo puno varijanti. Imamo velike kapitalne investicije koje nam čekaju, Đerdap 3, ne znam, Hidrova, revizibilna centrala Bistrice, to su ogromne nuklearne male elektrane, ako se bude rešilo da se uđe u to. Znači, postoje kapitalne priče, sem ovog što radimo. Mislim da je od krucijalne važnosti baš ovo što, da ne bi upali mi u tu varijantu da neko pali vatru ovde kod nas, a znamo ko može, sad smo pričali da ne ponavljam, da probamo da njihov kapital uvučemo. I zato mislim da je ovo jako dobro, nekoliko dobrih naznaka. Prvo, 30.000 američkih, 30.000 ljudi radi u američkim kompanijama u Srbiji. Sad je bilo, prošle nedelje su došli. To je 25 kompanija, vrlo ozbiljne kompanije. I ove što rade, pazite, to je Oracle, to su ozbiljne kompanije. Došle 25 ozbiljnih kompanija koje ide tu. Pregovaramo već duže vreme oko JEDAP-a, koji je strateški bitan, a opet je dobro. Pravljenje tog ugovora koje je najavljeno o strateškom partnerstvu Sjedinjenih Američkih Država i Srbije, to su sad neke stvari gde mi možemo, ono što po meni smo kao bivša SFRJ kad se cepala, što nismo iskoristili, da smo mi privukli tada razne, ne bi nas bombardovali, da je bilo ovoliko nemačkih firmi, ovoliko američkih firmi. Pa vi znate neku, malo ih je bilo, ali da li znate neku stranu, firmu koja je bila srušena? Nije, samo naše firme su bile rušene. Znači, ove su imale oznake, da ne spominjem, za neke firme znam, ali ne znam koliko je to korektno da se priče. Imali su crtano preko cijela izrada gore crveni krst. Crveni krst, da. Da ne bi bile bombardovane, da ne dođe slučajno da se promene. Ne, znam da se zna, nego da ne kažem za neke, znam tačno firme, vidio sa mojim očima. Znači, treba da privučemo to. Znači, okej, odreknemo se, možda malo geopolitički odigramo. Ako nam je sad interes da budemo dobri sa ovom i sa ovom stranom, okej, sa Rusijama smo napravili nisi svoje vremena, ali to bilo zaista strateški važno. Prvo, s kim drugim da napraviš? S Kinezima smo napravili Bor i Železaru, vidi. Nuđeno i drugima, drugi nisu hteli, nije to vrijedno. Stavite, sve to okej, ali kad samo se okrenemo koliko Srba sad trenutno dole živi, njihov život, njihov opstanak, jer oni ujutru kad ustanu,
Ne znaju kako će dočekati veče i sa čime i na koji način, jer nemaju tu slobodu kao što mi ovde u Srbiji. Ali vidite, mi pričamo o tome kako Srbija da se izvuče iz priče. A Srbi tamo treba da slušaju samo Beograd. Ili ih do sad nije prodao. I zato što ima zvanične izjave. I ovo što smo gledali na početku, ja sam sad video, nisam znao da je objavljeno, gde je Vučić ponavlja to što je govorio bio na nekim gostovanjima, pa je rekao da je život tamo najvažniji tih ljudi. Znači, nema ubijanja ljudi, nema progona ljudi. Mislim da je to jasno. Ne mislim progona, ali jednostavno ti ljudi tamo, mislim, njihov život nije idealan. Pa naravno da nije idealan. Znate, država tu ja sad pomaže da ostaje tim ljudima da bi tamo ostajali. Vidite, i time što se razvijala Srbija, nismo mi razvijali ostatak Srbije, razvijao se i taj deo gde žive Srbi. Nego smo mogli da ulažemo, pogotovo sever. Mislim, južno nismo nam dozvoljavali da priđemo, ali sever, izgrađeni su i tamo pute, otvorene neke fabrike koje da li su rentabilne, nisu, ali ljudi rade, obnovljeni manastiri, daju se neke plate koje nekad možda nisu potrebne, ali se daje da bi ljudi ostali tamo. I onda kad mi neko to, imamo to ovde ljudi za jedinje, pa kao tamo se finansira država, ali tebi niko ne brani. Da, samo komentariš ukoliko Srbija izdvaja... Pa super, ali vidi, evo, prodaj, sad će opet zbog tebe malo dirnem, prodaj stan na Vračaru, mislim ne ti, za 300.000 evra i otiđi u Kosovsku Mitrovicu, kupi za 50.000, duplo veći, i još će ti država daje par i živi tamo. Pa nam odgovara da bude više Srba. Evo, preselite se tamo i okej. Znači, mislim, kad je neko zajedljiv, onda sam ja zajedljiv da to odgovorim tako, naravno, ali... Znači, ne možete ljudi koji su tamo brane teritoriju Srbije, brane naše. Ali ljudi mora da shvate, to nije, ako tu kleknemo, kao što smo kleknuli u Klinu, pa smo došli na Kosovo, idemo dalje. Mislim, sad imamo situaciju, u 10 godina, pre 10 godina je Erdogan bio u Pazaru i Vikova Turska, 5 godina posle, uz normalnu politiku, što kaže ono, Glišnjači, postoji način da se okrene, rekao je, ovo je Srbija. Ako kaže da sutra ako dođe neki, mi popustimo ovde, ljudi vide... A dobro, sad se nadovežemo na Erdogana, ali videli smo da u Bosni jednostavno, ajde kažemo, bosanska administracija ne može da veruje da Turska ne ulaže kod njih, nego u Srbiji i u Republiku Srpsku. Da, mislim da vam kažem, u bosanskom delu tamo bilo koji investitor da dođe, oni znaju to što naš narod kaže, mora zašije džepove. Znači, tamo ne može ništa rade. Jednostavno, oni se bore, njihovo postojanje je borba protiv Dodika, protiv Republike Srpske. I oni se samo time bave. I gledajte, zato je na kraju krajeva i Bakir i otišao. Znači, ne može, to su snage prošlosti. Milo Đukanović je bio snaga prošlosti. Dosta. Koliko da si moćan, imaš kriminal, imaš novac. Bakir izbegao. Ne, ljudi vide s druge strane kako se u Srbiji gradi autoput, kako Makedonija sad nema granicu sa Srbijom, nego ljudi rade ovamo. Albanija, koja ima dijametralno suprotne stavove od nas, po Kosovu, pa sarađuje. I kaže, što da ljudi dosta više? Pa ne možemo stalno da se šta god ne valja. To je zato što je u Srbiji Vučić ili zato što su Srbi četnici, mislim. Da, mislim da ide to. Ajmo, Vladane, za kraj, poruka, šta? Vrlo su teška i neprijatna vremena. Izuzetno nam je potrebno jedinstvo, sada više nego ikada, jer jedinstveni možemo da se prilagodimo svim neprijatnim situacijama. Ako budemo nejedinstveni i nešto što nam budu šanse, nećemo vidjeti. Dobro, može još, mislim, nisam rekla minut, dva, nisam očekivala da će tako lomiti koga to zagrati. Kad se ovo mi ste pričali, ja sad si učutila. Zanem, što bi rekao. Da, ali onda da se nadovežem na ovo što je Stevica govorio za kapital. Vrlo je bitno i koji kapital, jer mi ovdje imamo nemački kapital. Međutim, Nemačka je bila prinuđena da iracionalno zakolje svoje privredne subjekte u samoj Nemačkoj. Tako da sad mi nismo u situaciji da možemo očekovati da će oni ovde štititi svoje privredne subjekte. Ja sam govorio američki kapital. Ali je vrlo bitno da bude američki, jer američki kapital, pokazalo se da američka država ima snage ne da zaštiti američki kapital, nego da upropasti nemački kapital da bi zaštitila američki. Što znači, nama je ovde interes i reći ću nešto što je optimističan ton. Profesor Jovan Filipović sa FON-a je bio na Otvorenom svetu na Zlatiboru. Fondacija ministarke Dane Grujičić je to organizovala. Oni pomažu mladim talentovanim ljudima. Bilo je 3000 studenta iz širom iz sveta, iz Indije, Kine, Latinske Amerike, Evrope. I on je onda izašao i onako vrlo optimistično rekao, kaže, znate šta, ja sad ne mogu da vam to objasnim, kako ja to osjećam. Ali ja mislim da samo dok prođe ova teška vremena, da će Beograd biti centar Evrope umjesto Brisela i da je ovde pravo mesto i za ulaganje i sve ostalo. Obratite pažnju koliko ovde infrastrukturnih radova ima
E, to je možda ta priča da ako bi mi uspeli da nekako pretrajemo u ovom haosu i da pustimo taj američki kapital koji je spreman da ga država njihova štiti, da ovde bude hub koji bi mogao možda da ostane ta veza i sa Kinom i sa Rusijom i jeftinim energentima, što nam je vrlo bitno, jer to je racionalna stvar. Jeftini energenti, ja sam konkurentan, ja ću tu da proizvodim. Problem je što Nemačka nije imala snage racionalnosti da zaštiti racionalnost ekonomsku ni u svojoj zemlji. Pitanje da li će ovde moći. A to je u stvari kičma Brisela. Znači, Evropska unija, možda je vreme, ja sam protiv Evropske unije i Amerikancima mislim dosta loše zbog toga šta su radili po svetu i nastavljaju britansku politiku, ali možda nam je pametnije tražimo da budemo deo američkih Sjedinjenih Država, ne Evropske unije. Kad pogledamo, potpuno pogrešna politika 20 godina. Da, ali ja mislim da je suština najvažnija u ekonomiji, jer ako ekonomski, kad ulažiš ili kad imaš strane investitore, a pogotovo, kao što vam kaže, američke, onda može sasvim drugačije da nas gleda. Ali to paket, ovo što je sad rekao Vlada, znači ti da bi imao investitore, mora da imaš vlast i s jedne i s druge strane koje može se dogovori, ja se slažem, ta priča nekako da će neko ko je jači da kaže ok, moj je veći deo, ali imate vi nešto, to je u redu. Ali opet da bi došao tu kod vas, moram da imam političku stabilnost, dobro da imamo. Da bi imao to, moram da imam interese u energijskom sektoru, dobro, dogovaramo se o tome. Da bi radili, moram da imam jeftinu energiju, znači mi moramo da budemo dobri sa Rusijom da bi imali jeftinu energiju ili drugačije. Neće biti u dogledno vreme od 10, 20, a možda i nikad godina. Znači, mi moramo to sve da upakujemo, nije to jednostavno. E sad, treba izdržati, sad vraćamo se na ovu dnevnu temu. Kako to da izdržimo? E, pa to, znate, Timothy Less, ovaj britanski profesor sa Kembridža, u stvari obaveštajac koji godina bio ovde, je pre nekoliko godina, 2-3 godine, rekao, ne mogu se da kažem u kom društvu je sedao, ali je posle izašlo to slično kao non-paper. Njegovo je rekao da je budućnost Balkana, ovog dela Balkana, stvaranje dve velike države, kaže, nazovite kako hoćete, Velika Albanija i Velika Srbija, ili zovite X, Y, nebitno, u kojoj će ući delovi tih zemalja, pa je onom crto mapu. To se posle pojavilo, pa to mogu da kaže, crto je, znači, Kosovo bez severa, Albanija, deo Makedonije, deo one mali Crne Gore, Srbija, Crna Gora, sever deo tamo Kosova, mali deo Makedonije, mislim, to je crto, prenosim njegovu priču, Republika Srpska u neko dogledno ispojavljanje, hrvatski deo ide Hrvatima i tako dalje, da sad ne davim. I kaže, jedini problem je što mora izdržiti 5 godina. Svi. I kaže, to će biti na kraju pogodba Zapada, britanskog, on je kao Britanac govorio, ali britansko-američke, ali, znate, ako ne izdržite, nema potrebe da se dogovaramo. Znači, stvari... E sad, kako izdržati? Zato ja gledam i taj briselski sporazum i sve to. Dao nam vreme. Znači, sad moram nađem opet neki modus koji će nam da vreme. To je priča Kutuzova. Ja kad to kažem, što je kao, a ti... Da, on je stalno se povlačio. Povlačio se. Povlačio se. Šta mislite kako izgledalo nekom kad je Moskva paljena? Da li je paljena stvar? Nije, ali to priča da je. Znači, povukao se. Šta su ovi ljudi rekli? Povlači se. Gorela jeste. Gorela je. Ali kao gled, spalio je Moskvu. Kaže, glede ovi dezerteri, pobegli ovo ono, tišao preko Urala i brišući let, ulete u Pariz. Znači, mora da imaš tu taktiku, kada ne možeš da se suprotstaviš, da se povlačiš, ali da ne daš sve. Mislim, praviš neki od... Mislim, sve je taktika. Taktika je, znači... Ali na kraju prva stvar sad je ovo odbrana Srba. Ne smemo da dozvolimo da oni tamo ostanu nezaštićeni. To je najvažnije. To je najvažnije. I jedinstvo svih nas na toj temi. Ja mislim da je to na prvom mjestu. Hvala vam. Hvala vam što ste bili moji gosti. Naravno, gledalcima što su bili u Studiju B. Mi se vidimo u četvrtak sa novim gostima. Tema će svakako biti Kosovo. Prijetno večer.